Ostaćemo bolji, brži, neće muka da nas prži. Uspeha će biti više, više sunca, manje kiše. Više sreće, prijatelja, razumevanja od roditelja. Pomoći ćeš i drugima i tebi ako počneš da radiš na sebi. Hajde da radimo na sebi. Sad ćemo bolji, brži, neće muka da nas prži. Uspeha će biti više, više sunca, manje kiše. Više sreće, prijatelja, razumevanja od roditelja. Pomoći ćeš i drugima i tebi ako počneš da radiš na sebi. Hajde da radimo na sebi. Dobro večer, poštovani gledaoci. Današnji čovjek je utonuo u duboki samozaborav. Stalno zauzet, stalno u akciji, on nema vremena, snage, ni volje da misli o sebi. Susret sa sobom doživljava kao pretnju, kao nepotreban luksuz, čak i strah. Današnji čovjek ima svestina, pretek, ali mu nedostaje samosvest. Tako on izdaje sebe i odustaje od slobode, iako mu se čini da se upravo za nju bori. Da bi trajanje koje nam je dato obeležili sobom, treba se prenuti iz samozaborava i potražiti sebe. Jedan od načina kako da upoznamo i razumemo sebe je i ovaj koji ćemo večeras pokazati u novoj epizodi serije Hajde da radimo na sebi. Sa nama je večeras i večeras gospođa Desanka Joković i njena grupa u studiju. Gospođa Desanka Joković je klinički psiholog i psihoterapeut. Ja vas pozivam, poštovani gledaoci, da učestvujete u vežbama, a da nas posle pozovete i kažete šta ste mislili, osjećali tokom vežbe. Brojevi telefona su sledeći 021 25 193 i 021 27 872. Dobro večer, dragi gledaoci. I večeras će naša grupa raditi na sebi. Ovo je već četvrta emisija. Kao što ste čuli, i vi gledaoci možete raditi sa nama ako nas pratite i ako nas pozovete telefonom. A sada ćemo da se predstavimo za one gledaoce koji nas prvi put gledaju. Počet ćemo s ove strane, Zlatko. Ja sam Zlatko Tarka, apsolvent mašinista. Ja sam Kamilija Dobro, muzički saradnik iz Rejeva. Ja sam Sloboda Ninković, glumac. Zovem se Dragana Vujičić, student biologije. Ime mi je Petar Bursać, student treće godine kompozicije. Ja sam Nada Sešić, elektroinženjer. Darko Malenic, absolvent na likovnom odseku Akademije umetnosti. Ja sam Danijela Jovanović, absolvent na Akademiji umetnosti, odsek solo pevanje. Ja sam Zoran Popović, elektrotehničar. Ja sam Tanja Ristovski, učenica četvrte godine muzičke škole. Ja sam Desanka Joković, voditelj ove grupe. A sada ćemo reći koja je večerašnja tema. Večerašnja tema jesu osjećanja. Kao što znate, prvo obično radimo vežbu, a onda prelazimo na rad te vežbe. Gledaoci, pripremite se da vežbate sa nama. A vi lepo se namestite i zatvorite oči. Sada zamislite jedan cvet, bilo koji cvet.
Sada taj cvet zamislite da je srećan. Kako izgleda? Sada cvet zamislite da je tužan. Kako sada izgleda? Sada cvet zamislite da je povređen. Kako sada izgleda? Sada cvet zamislite da je usamljen. Kako sada izgleda? Polako otvorite oči. Koliko je cveća sada? Sada ćete prvo reći koji cvet, a onda ćete posle raditi na tome. Zlatko, koji je cvet bio pitanje? Ja ne znam ime tog cveta, jer je tamo pored Zoranove glave, onaj žuti cvet. Zna li neko kako se zove, ali pravilno? Zbog gledalaca ili ćemo botaničare? Dobro, posle ćemo to rešiti. Kamelija? Ruža. Ruža. Dragana? Isti cvet kao, pa mislim sam isti cvet kao i Zlatko. Ali ne ovaj žuti, nego onaj narančasti. A ime? Znači, iz biologije ništa? Pa, to treba sakriti sa profesora. Ne uči se botanika tamo, ne? Uči se, kako se ne bi učila. Petar? Crveni gerber sa žutim unutra. Ruža. Ja sam isto ruža. Crvena ruža. Crvena ruža. Sad su sve same ruže, sad treba jednu ružu izabrati da radi. Ja mislim da je na redu Danijela. E sada to ćemo tako raditi, sada si ti taj cvet. Znači sada si ti taj cvet koji si zamislila. Prvo ćeš kazati, znači stavi se u ulogu toga cveta, kako je cvet izgledao, taj što si ga zamislila, onda koje inače osobine ima taj cvet? Prvo nam to kaže. Prvo, odmah sam zamislila crvenu ružu, ovo je baš crvenu. Dobro. Rekli ste prvo da je svež. Ajmo prvo, cvet da je svež. Prvo ćemo ovo da vidimo koje su osobine ruže inače kao cveta, jer sad se cvet predstavlja. Prelepa, se sad... ali... Sad se crvena ruža predstavlja. Što znači da je... Kaže to još jednom. Prelepo i bodljikavo. Ostavim malo s tim. Idemo dalje. Znači, gledaj me, ali ne dodiruj. Ništa dalje. O, to je predstavljanje opis. Ruže, jel? Ruža. Kako ti se čini predstavljanje ruže? Sviđa mi se. Sviđa ti se, dobro. E, ajdemo sad onda na one. Znači, prvo je bilo, šta je prvo bilo? Sreća. Sreća. Da je cvet sreća. E, zamislila sam u... E, sada ja bih ovako, ono što si zamislila, da ti bukvalno i telom i gestom i pokretom predstaviš, na primjer, srećnu ružu. Pa ćeš onda reći. Ali prvo, celim telom, gestom, pokretom, da predstaviš srećnu Moram ružu. Moram da ustanem. Pa ustanem. Kako se sad osjećaš? Lepo, teatralno. Ostani malo s tim, još malo ostani s tim. Još jednom kaži, osjećam se lepo. Osjećam se lepo. Ostani malo s tim da se osjećaš lepo, osjećaj se lepo. Dobro. Sad možda sedneš. Ajmo da vidimo dalje. Onda je cvet bio... Užina.
slušam, dobro. Isto važi pravilo, znači da vidimo sad i fizički i svakako. Šta sad cvet osjeća ovog trenutka? Prazninu. Kako prazninu? Neka malo neku... kaže, neka cvet malo kaže nešto o toj prazninu, inače može iz one pozicije. Neku da. Bezosjećajnost. Neku bezosjećajnost. Ajde vidimo da li ta praznina možda blokira neko osjećanje. Pošto, šta sad ruža predstavlja? Šta je ona sad? Koje osjećanje ruža sad ima? Mislim, trebala da prestaje koje osjećanje? Tugu. Tugu. Onda se pojavila praznina. Da. A šta je onda praznina? Čemu je služila praznina? Pa da pojača tu tugu. Ili da pojača ili nešto drugo? Ili da je smiri možda. Ili šta možda? E sad neka ruža ponovo zauzme onu poziciju koju je imala malo čas kada je pokrsila. Srećno li? O ne. ovu što sad smo tu tužu. Sada neka se ruža pokuša da pretvori u tugu, ali ne samo ovako po izgledu, nego i po osjećanju. Znači od glave do pete neka sada ta ruža bude tužna. Kaj jako bude tužna. Što najviše može neka bude tužna. Da vidimo šta je bilo. Koji je bio doživljaj sada? Usamljenost. Sada je bila usamljenost. Da. Dok je trebala da bude tuga. Dobro večer, kako se prijavljate? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ovdje je jedna slušateljka iz Subotice. Pratim vas ovaj od prve emisije. Radila sam prvu vežbu. Koji ste cvet? Prvi mi je bio narcis. Molim? Narcis. Narcis, dobro. Žuti narcis. Dobro. Hoćete da radite jednu od ovih, u kojoj poziciji hoćete da radite, da ste srećni, tužni, odnosno cvet povređeni, usamljeni? Usamljena. Usamljena. Ajte sada se pretvorite, kao što je ovdje malo čas Danijela, od glave do pete neka narcis bude usamljen, ali neka doživi tu usamljenost. Kako? Da. Kažite šta je bilo otkad ste zatvorili oči dok sam ja rekla da otvorite. Šta se kod vas dešavalo, koje osjećanje je bilo? Nekako skupljeno. Skupljeno. A kuda je najviše to skupljeno bilo? Je li to bilo negde u telu, u glavi? Kompletno, onako sam se smanjenom osjetila. Molim? Kompletno sam se smanjenom, skupljeno osjetila. Osjetili. Kažete kad se osjećam usamljeno, onda se osjećam skupljeno. Kad se osjećam usamljeno, kad sam usamljeno, osjećam se skupljeno. Ima li tu neke istine? Da li je to možda tačno? Jeste. Jeste. Ostanite malo sa time. A znate, inače, verovatno, niko vam ne brani da se malo i raširite. Ne. Je li tako? Eto, vi ste uradili vašu vežbu. Laku noć, prijatno. Laku noć, prijatno. Sva sreća što je bio telefon, jel da? Ne. Mislim, zugo ne, tuge. Znači, kada je bio doživljaj tuge, onda je bila? Usamljenost. Usamljenost. Sada vidimo kako se to desilo. Ja sam rekla da ruža bude sada tužna, a ona je bila usamljena. Kako se to desilo? Pa valjda sam najčešće tužna kad sam usamljena. Odnosno, kad sam sam. Kažete još jedno? Kad sam sama. Kad sam sama, onda sam... Onda sam tužna. Kako si ti tužna kad si sama? Pa tako što nemam da podelim svoje mišljenje sa nekim. Ili da podelim nešto što mi se desilo
neki doživljaj, nešto. Nešto lepo ili tužno ili ružno ili sve jedno. A šta se onda dešava kod tebe kada si tu tužna? Onda previše razmišljam o tome šta mi se dešavalo. I razmišljam o tome da li se možda mogla nešto promenim. A osim razmišljanja šta se još dešava? Jesi primetila malo pre kako je Ruža bila, mislim, telesna pozicija? Da, onda se povlačim nekako u sebi. Kako? Kako se povlačiš? Skupljam se. Ne znam kako to da objasnim. A koje je sad osjećanje kod tebe? Neka nervoza ovde. Gde? Gde? Ovde. A pokaži lepo. Evo ovde, ovako. Tu. Tuda. Tu se i uvlačim u sebe. Aj malo sad zatvori oči za trenutak. I sada obrati pažnju na taj deo gde si pokazala da je sad tu neka ta tvoja nervoza. Nemoj ni nešto drugo da misliš, nego upravo na to mesto. I pokušaj da to pojačaš, da je to još, još jače izraženo. Jako, jako da je to izraženo. Otvori oči. Šta je bilo sada? Sad sam... Šta? Smirila lopticu koja je igrala ovde. Šta je bilo? Od početka, ako si zatvorila oči, kaži šta se dešavalo? Onda sam osjećala baš tu nervozu. Da, i? Pokušala sam da pojačam još više. Da. Do neke mere koje sam ja mogla. Ali se pojačalo to još više? Da, i onda sam disanjem smirila. Uglavnom, uspjela si da to pojačaš, je li tako? Da. I onda je to dostiglo jedan plafon i šta je onda bilo? A onda je došlo do neke. Znači, samo se to posle... Da. I kako je sada? Sad sam dobro. A sada vidimo, pošto si ti rekla da je to bila nervoza. Iza nervoza je neko, znači, opšte. To u stvari nije osjećanje, to je više naše... Mi to prevodimo u stvari da je nervoza, ali neko osjećanje. Koje je osjećanje bilo sad u toj loptici? Koje je osjećanje bilo iza te nervoze? Što se manifestovalo kroz tu lopticu? Šta misliš, koje je osjećanje bilo? O kom osjećanju smo inače pričali? O tuga. O tuzi. Je li bila možda tuga? Pa nije tuga. A šta misliš da je bilo? Možda neki strah od vaših pitanja. Strah jeste, a sad od čega? Šta si ti ono jednom rekla? Sjećaš se, ne znam da li je bilo prošlog ili preprošlog puta. Koja dva osjećanja ne voliš, što si baš naglasila? Prošlog ili preprošlog? Osjećivnost, to se sjećam. Ne, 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 osjećanja, bo osjećanja. Ne mogu se da se sjetim. Aj, pokušaj da se sjetiš. Jedno je bilo bes. A da. A drugo? Bes i... Ne mogu još ti se setiti. Šta sad dešava kod tebe? Pokušavam da... Pokušavaš da se setiš. Ajde da. Malo ostani s tim da ne možeš da se setiš. Samo ostani s tim da ne možeš sad da se setiš. Je li sad možeš? Ne. Totalno mi je izbrisano iz pamćenja. Kaže, totalno sam izbrisala to. Totalno sam izbrisala to. To osjećanje iz pamćenja. To je ime jednog osjećanja. Kaže, totalno sam izbrisala. Totalno sam izbrisala ime. Tog osjećanja. Tog osjećanja. Aj sad pogodi koje je to osjećanje. Možda strah. Pa to si već pominjala malo pre. Da. Rekla si, možda je strah kad smo rekli šta je sa kuglicom, koje je osjećanje. Od kog smo osjećanja počeli? Gde smo zapeli? Počeli smo od usamljenosti pa povučenosti. Jao, da nije. Nikako to. A šta je ono cvet kad je ovako bio? Šta je to bilo? Tuga. Tuga? E, to je bila tuga. E, sad ćemo da stavimo tugu ovde. Znači, to je tuga od ovog cveta. Cvet je tamo, a tuga je ovde. Sad cvet nek uspostavi
Crvena ruža, ali tako bilo? Crvena ruža nek uspostavi kontakt sa tugom. Sad nek nešto kaže cvet tugi. Zašto si tužna? Nek još nešto kaže. Ti možeš biti srećni kad si sam. Još nešto? Možeš raditi bilo što da tebi bude zabavno. Ne moraš uvijek imati prijatelja pored sebe. Da vidimo, sve ovo što je do sad izgovoreno, to su prilike kao neki savjeti tuge, tako? Da. Je li tražila tuga možda neke savjeti? Ne. Ne. Ajmo promijeniti uloge. E sada tuga neka uspostavi kontakt sa crvenom ružom. I sada neka se sjeti ovih savjeta, šta je ovo bilo, šta bi sad tuga odgovorila? Ja jednostavno ne znam šta ću sa sobom. Tuga ne zna šta će sa sobom. U takvim trenucima. A u kojim trenucima? Kad sam sama. To znači, tuga je samo tuga kad je sama. To je izjednačila. A postoji li, na primjer, mogućnost da se ona javi kada nije ta situacija? Da ona postoji kada nije sama, postoji li ta mogućnost? Teško. Teško. Pa neka kaže to onda ruži. Mnogo mi je lakše kad sam s nekim, onda mogu tu svoju tugu da podijelim. Ovako, inače ne mogu. A s kim bi ona delila tugu? Odnosno sebe. S nekim prijateljem. Hajde da vidimo kakav je odnos prema ruži, tuge, pošto rekli smo da je ruža tužna, prema tome ona je njena, tako? Da. Pa ajde vidimo kakav ona ima odnos sad prema toj ruži. Jer vidjeli smo, ruža je izgleda nju uopšte ne prihvata, nije mogla ni da zamisli da je tužna. Ne. Kako se ona osjeća pošto nju ruža uopšte ne prihvata? Kako se ona sad osjeća? Osjeća se kao da je izdvojena. Ali ne mora. Osjećam se kao da sam izdvojena od... Od koga? U tog nekog radosnog osjećanja. A ne, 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 da vidimo odnosu na ružu kako se osjeća. Jer ona kaže, nije htjela ni da uspostavi kontakt sa njom. Davala joj je savjete da ne bude tužna. Kako se ona osjeća? Pošto je ona kao da nije njena. Praktično, pošli smo od toga da je ruža tužna. Znači, tuga je ipak ružina. Kako se onda tuga osjeća tako? Kad je ova ne prihvata? Usamljena. Pa nek je to kaže direktno. Osjećam se usamljeno kad me tako odbaciš. Neka kaže to još jednom. Osjećam se usamljeno kad me tako odbaciš. Neka tuga ostane s tim. Aj sad da vidimo promjeno mjesto. Aj sad da vidimo šta bi odgovorila ruža tugi na to. Ova je rekla da se osjeća usamljeno kada je ova odbacuje. Šta bi ona rekla? Ne odbacujem ja tebe. Ali jednostavno ne volim tako tvoje osjećanje, tuge. Sve može da se popravi. Stani. Kažeš ti još jednom ovo, ne odbacujem ja tebe. Ne odbacujem ja tebe, ali... Ali te ne volim. Ali te ne volim zato što si tužna. I sve može da se popravi. Sve može da se sad, popravi. Ovaj, njoj je to jako nešto čudno, kao... ne odbacujem ja tebe, ali ti ne budi više to. Ali ona je baš to. Ona je tuga. Ona nije ništa drugo nego tuga. Kako bi to ona mogla onda da bude nešto drugo? Ta tuga. Ali ima šansa ona da bude nešto drugo? Ima. Ako ima. Se druži sa mnom veselom. Sa ružom? Da. Ima li šanse da ruža bude neki drugi cvet? Ima li realna šansa da ruža bude narcis? Pa možda.
Pa ja mislim da ne može sve u crtanim ili u nekim, ali ovako realno mislim da ne može. Teško. Pa kako onda Ruža savjetuje njoj da ona bude nešto drugo? Kako to? Ne da bude nešto drugo. Nego šta? Nego da pokuša nekako da ne bude samo to jedno osjećanje. Znači da se ne izdvaja od mene. Od mene ne znači. A sad neka Tuga kaže kako se ona osjeća kad je ova tako odbacuje, ne voli je, bi da je promeni. Kako se onda ona osjeća? Malo pre je bilo reči o tome, neka kaže još jednom kako se onda ona osjeća. Osjećam se onda ona valjda odbačena. Još tužnija, jel? Onda ona, pošto je ova prva rekla da inače je tužna kad je sama, kad je... Onda ona je još tužnija, tako? Pa da. Pa neka joj to kaže. Ja sam još tužnija. Kad me ti odbacuješ. Kad me ti odbacuješ i... Stani malo s tim. Kaže još jednom to polako, Ruži. Ja sam onda još tužnija. Kad me ti odbacuješ. Kad me ti odbacuješ. Ostani malo u kontaktu sa Ružom, neka Tuga ostane u kontaktu sa tim. E sad promeni mjesto. Sad šta bi Ruža rekla na to? Na ovo zadnje što je ova rekla. E pa onda ostani sam. Eka to kažeš jednom. E pa onda ostani sam. Neka Ruža malo ostane u kontaktu sa njim. A koje osjećanje se sad javilo kod Ruže? Bes. Budi malo toga svesna. Super. Odlično. Ovo smo završili pa ćemo dalje. Možete. Znači, ipak smo isterali jedno. E, sad da vidimo ko bi dalje, ko još nije bio odavno. Pa čini mi se, Zlatko, jeste ovdje, smo nekako blizu. Ali... Ajde, vidimo. Bio je cvijet, tamo je, ali nemamo veze kako. Ajde, vidimo, malo piše taj cvijet, sad si ti taj cvijet. Pa, onako kako smo išli po ovaj, tim osjećanjima. Ne, nego prvo kakav je to cvet. Kakav je cvet? Pošto si izabrao baš ovaj cvet, kakav je to cvet? Koje je on imao osobine inače? Vidjeli smo za Ružu i nasto. Svaki cvet ima neke svoje osobine. Nežan, lepih boja. Tendenciju da bude veseo, tako radostan, žuti boje. Dobro. Ajmo sad da vidimo ovo kad je taj cvet povređen. Sad neka Zlatko bude taj povređen cvet, ali tako i fizički da se predstavi. Da je sad taj cvet povređen. Kako se sada Zlatko osjeća? Odnosno taj cvet koji je povređen. Pa osjećam se malo tužno. Malo tužno. Kako još? Što se dešava sad? Sam se napit. Što je bilo ovo sad sa gutanjem knedle? Šta si gutao sada? Šta je cvet sad? Pa tu napitost. A šta znači sad to prst? Oslobađanje, napetost. Oslobađaš napetost. Jesi oslobodio? Jesam. Kako sad osjećaš? Dobro. Ajde vidimo još malo kod tog povređivanja. Vidjeli smo kako on fizički izgleda, taj cvet. Kao polomljen. Sad ovdje se nije mislilo na bukva, nego ono inače kao pa, kad se ljudi osjećaju povređen. Ako razmišljam o cvetu, od cvetu, cvet bi bio polomljen. Kao polomljen. Kako se to ono osjeća kao polomljen, da vidimo. Utučen. Utučen. A što znači utučen? Pa, nije veselo, nije radostan. Bespomoćan. Ajmo odmah ovdje da ga stavimo. Tu je znači ta povređenost, a cvet je ta. Neko spostavi kontakt, cvet sa povređenošću. E sad cvjetnik se obrati toj svojoj povređenosti.
Zašto bi bio bespomoćan ako si povređen? Kaži to još jedno. Zašto bi bio povređen? Zašto bi bio bespomoćan ako si povređen? Neko ostane malo s tim. A neka mu kaže kako je on to bespomoćan kada je povređen. Povlači se u sebe. A što se dešava kad se on povlači u sebe? To je bespomoćan. Ne rešava tu situaciju koja je dovela do... Neka mu to kaže još jedno. Ne rešavaš situaciju koja je dovela do takvog stanja. Ti kad si povređen, onda ne rešavaš situaciju koja je dovela do tog stanja. Kaži to još jedno. Ne rešava situaciju koja je te dovela do takvog stanja. Stanje je bespomoćan. Stanje povređen. Aj sad promeni mesto. Ajde vidimo šta bi sad povređenost rekla Zlatku, odnosno Cvetu. Na ovo, na primjer, kako se on osjeća, povređenost osjeća bespomoćna, onda ne rešava stvari. U toj bespomoćnosti je pokušan da nađem neki razlog. Da li sam ja možda pogrešio? Da bespomoćno se preispituje? Da. U stvari povređeno se preispituje? Povređeno se i preispituje. A znači i povređenost misli, jel? Misli. Pa neka kaže, jel? Sve to. Ja, iako sam osjećanje, ja mislim. Iako sam osjećanje, ja mislim. Da li je jasno povređenost da je ono osjećanje? Jasno je. Jasno. A kako onda on to misli kad je on osjećanje? Kako povređenost misli kad znamo da je za to zadužen? Da. Velika mašina. Kako onda to sad povređenost odjednom preuzela i neke druge funkcije, čini mi se, jel? Analizira se, da. A kako, svako osjećanje. A kako se to desilo da ona sad preuzima neke druge funkcije, koje nisu njene. Pa želi da zna odakle je to došlo. Zašto? Šta želi povređenost da zna? Pa kako je došlo do toga, da je povređen? Jer možda interesuje ko je povredio? I to. Pa neka kaže Cvetu. Interesuje me kome je povredio. A onda kad sazna, kad se onda dešava? Kada sazna ko je povredio, što se onda dešava? On će nastojati da to do toga ne dođe. Do čega? Do ponovne povređenosti. Kad sazna ko je povredio, a kako će onda to i posle izbeći da ne bude ponovno povređena? Kako će onda to onda izbeći? Ona inače neka čudna osobina, hoće da negira samo sebe, tako. Hoće da je nema. Pa ali ona nije, ona nema, ona ništa protiv sebe povređa. Pa da, ona samo protiv sebe nema. Ali nego to se meša, čini mi se Cveto tu. Tako? Se ajde vidimo da tamo. Ajde vidimo šta bi onda Cvet rekao, s obzirom na ovo mešanje, da nije mogao nikako da izdrži. Da tu povređenost prepusti njoj samo. Ne volim kada se tako osjećam. Nastavim to da izbjegnem. Kaži to još jedno. Ne volim kad sam povređen, nastavim da izbjegnem to. Pa ali njoj direktno kaže, znači to da ne voliš, tu povređenost. Ne volim te. Ne volim kada si povređen. Ne, ne volim te i nastavim da te izbjegnem. Ne volim te i nastavim da te izbjegnem. Kako se osjećaš s tim kad je kažeš tako direktno to? Žao mi. Eto, vidiš pa da. A šta bi joj rekao onda posle toga kad ti je žao? Ona je isto deo Cveta? Da. Šta bi onda rekao kad ti ipak je žao? Budi tako, jer nastavi da reaguješ. Drugačije je da se ja osjećam bolje. A od koga zavisi hoće ona nastati ili neće? Od mene. Pa onda kako njoj, šta onda njoj prebacaš? Nego kako bi joj to rekao lepo?
Budi to što jesi, a ja ću nastaviti da ispravim te stvari. A eto, vidiš, tako, tako već može. Sad predlažem da idemo na sljedeću vežbu, pa ako budemo imali vremena, onda ćemo se još vratiti na cveće. Isto se udobno namestite i zatvorite oči. Sada zamislite situaciju u kojoj se neko dete našlo u neprilici. Koju poruku biste uputili detetu koje se našlo u neprilici? Izaberite jednu od poruka. Ne plači, ne plaši se, ne brini, ne ljuti se, ne smej se. Još jednom ću da vam pročitam poruke. Ne plači, ne plaši se, ne brini, ne ljuti se, ne smej se. Otvorite oči. Prvo ćemo da čujemo poruke. Tanja? Ne brini. Ne plaši. Ne brini. Ne plaši se. Ne brini. Ne brini. Ne brini. Ne plaši se. Ne plaši se. Ne brini. Sve ruže i brige, jel? Pa dobro, ima puno briga, ali ovi ne plaši se. Ja mislim da je Slobodan isto na redu. Pa ćemo sad da vidimo šta stoji. Je bila poruka ne plaši se. Jeste. Šta stoji iza te poruke detetu ne plaši se. Ajde da vidimo prvo ti kaži. Šta se ti podrazumeva po tom porukom kad si tu poruku dao detetu? Samo jedan trenutak, imamo telefon. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Gledateljka iz Žitišta, htjela bi da se uključim u ovu večer. Da, izvolite. Pa moja poruka je bila također ne brini. Ne brini? Da. E, kažite nešto, šta vi podrazumevate kad ste rekli tom detetu ne brini? Pa... Šta vi po tim podrazumevate? Podrazumevam ne brini, ja sam tu da brinem za tebe. Kažite to još jednom. Ne brini, ja sam tu da brinem za tebe. Ostanite malo s tim. Da. Jel imate dece? Da, dvoje. Dvoje. Hoćete vi uvijek brinuti za vašu decu? Dok bude mogla. A šta će biti? Šta bi bilo ako vi slučajno ne biste mogli da brinete? Pa mislim da po njima ne bi bilo dobro. Po njima ne bi bilo dobro. Kažete još jednom to da ćete brinuti o njima dokle vi budete mogli. I ja ću brinuti za svoju decu dogod budem sposobna za to, dok budem mogla. Šta vi podrazumevate pod brigom? Pod brigom? Da. Podrazumevam sve obaveze, da, koje roditelj pruža, da, deci, jer je, mislim, i dužan, da, i dobro, zbog ljubavi koju osjeća prema toj deci. Da. A koje, kako mislite obaveze? Dobro, ovo što je uobičajeno inače. Da, da. Ali kad se govori ovdje o nebrini, o nekoj posebnoj brizi, šta tu posebno mislite? Pa mislim, u svakoj situaciji. A na primjer, navedite neku situaciju gdje biste se vi brinuli za... Pa obezbediti dete ono što je potrebno. Pa, pored zato, ljubavi, mislim, i materijalne. To je jako široko obezbediti šta je potrebno. Nađite neku najkonkretniju situaciju iz svakodnevnog života, to gdje vi pokazujete kako se brinete. Ljubav. Dobro, to je uopšte, ali na primjer, kako ispoljavate to, te vi kažete ne brinu. Lepim rečima. Neku situaciju gdje pokazujete brigu za dete. Hoćete ponoviti sam pitanje? Neku situaciju navedite gdje vi pokazujete konkretnu brigu za dete, svakodnevnu situaciju. Obezbediti, ne znam, odeću, obuću, materijalno... A mislite kupiti im? Jeste,
Jeste. Pa dobro, to su na neki način se podrazumeva, mislim, svi imaju nešto da obuju onda, da obuku, da pođu. Nego mislim, briga neka ovako specifična. Kada sam pomislila to ne ova, brini, da? Mislim, tu sam da ih zaštitim, ne brini, uradit ću sve i pomoći ću samo da njima bude dobro. A kako ćete vi znati da će njima biti dobro? Pa, osjetit ću njihovo zadovoljstvo ili kako... E pa, navedite jednu konkretnu situaciju gde vi njima pričinjavate to zadovoljstvo. Konkretnu situaciju, osim tog opšteg nekog obezbeđenja, kao ono, imaju gde da spavaju, imaju šta da jedu i kao... Pa recimo, kada dođe iz škole dete, da? Ako ga poljubim. Dobro, super. Ajte, još nešto ako govorim. Ako uputim lepu reč ili lep pogled, osmeh. A da li se nekad dešava i ono nešto drugo? Naprimjer, da izgrdite dete? Dešava se, ali retko. Pa vidite, jedna od briga za dete jesu i grdnje. Jer dete onda ne bi znalo šta je... Da, opet zavisi kakva su deta. Ne bi znalo šta je dobro, a šta nije dobro ako roditelj ne bi na određenom uzrastu ukazao. Znači, da, ali opet ne mora biti grdnja, može to biti razgovor ili, mislim, lepa reč, uz lepu reč opomenuti dete ili mu skrenuti pažnju na nešto. Uvek samo lepo? Da. Dobro, dobro. Hvala vam što ste se javili. Molim. Slobodane. Šta je za te poruke, ne plaši se? To je bilo pitanje. Pa, iza toga stoji, budi hrabar, samo ako budeš hrabar, moći ćeš da prevazit ćeš tu situaciju koja se nalaziš. A još jednom kaže, budi hrabar. Budi hrabar. Ostani malo s tim. Odmah ćemo ovo, budi hrabar, ovde to. Znači, tu je taj deo Slobodana koji kaže nekome budi hrabar ili Slobodanu svejedno. Znači, taj deo. A onaj drugi ceo deo je tamo. A znači, ovde je budi hrabar. Uspostavi kontakt sa tim, budi hrabar. Šta bi rekao Slobodan tom delu, budi hrabar? Kako ti nekome možeš da kažeš da bude hrabar kada sam ponekad nisi hrabar da uradiš neke stvari u životu? Ko to sad kaže, kome? To Slobodan kaže ovom, budi hrabar. Ovo me budi hrabar. Pa sad on njega prekoreva na neki način, kako on može da kaže nekako? Da. Ali on je sad budi hrabar bez tog, nije ko Bojagi, nego on je budi hrabar. Ne, on jeste hrabar. Da. Moja poruka njemu je, kako može da kaže nekome da bude hrabar kada i sam ponekada nije hrabar. Ovaj što je budi da. Hrabar nije, pa kaže mu to. Ti ponekad nisi hrabar da uradiš neke stvari. Stani. Kaže ti ponekad nisi hrabar i ostani s tim. Ti ponekad nisi hrabar. A šta je on onda kad nije hrabar? Kukavica. To ima li neki malo bolji izraz za to? Pa... To je kukavica već vrednostna kategorija. Mm. Molimo tad... Koja je poruka bila? Detetu. Ne plaši se. Pa šta je onda suprotno? Onda se boji da uradi neke stvari. Ovaj se boji? Da. Kaži mu to. Se bojiš da uradiš neke stvari. A sad promeni mesto. A sad da vidimo šta kaže budi hrabar na to. Šta on kaže Sloboda? Da li se on zaista boji da uradi neke stvari? Ili on samo hrabar, zaista budi hrabar. Pa upravo si, ponekad se bojim da uradim neke stvari, ali to pokušam da pokrijem. Da ne pokažem ljudima da... Stani, neka on kaže kako se on boji. Kako se on boji. Neka kaže Slobodanu kako se boji. Šta se sad dešava kod pa ljudi? Nisam siguran da zna kako se boji. A nije siguran da zna kako se boji? Da. A je li siguran da se boji? Jeste. Jeste. Pa nek navede te situacije kada se on boji, pa ćemo možda onda tako vidjeti kako se boji. Pa recimo situacija kada je potrebno nešto što je... Ali neka kaže ja se bojim. Ja se bojim kada treba da donesem neku važnu odluku u svom životu. Neko ostane malo s tim.
Neka kaže to još jednom. Ja se bojim kada treba da donesem neku važnu odluku u svom životu. A neka kaže, kako se on tada boji kad treba da donese tu neku važnu odluku? Kako se on tada boji? Pa hvata me panika. Stani. Neka kaže još jednom. Hvata me panika. Panika. A šta je to hvata me panika? Pa strah da li ću doneti pravu odluku. Neka kaže to slobodno. Mene je strah. Mene je strah. Da li ću doneti pravu odluku? Neko ostane malo s tim. Sad neka kaže Slobodanu šta će se desiti ili šta bi se desilo ako on ne donese tu pravu odluku. Neka bude svestan sada položaja ruku i šta još? Ali još nekih manifestacija. Znaju mi se tlame. Neka bude svestan toga. Šta sad doživljava ta hrabrost? Daj budi hrabar ovog trenutka. Neprijatnost. A šta je iza neprijatnosti? Strah. Strah. Neko ostane malo sa tim strahom. Neka sad budi hrabar, neka kaže Slobodanu, ja se baš sada plašim. Ja se baš sada plašim. Neko ostane malo s tim. Koliko je to tačno ovog trenutka? Pa malo. Malo. A što znači ovo što smo rekli da se znoje dlanovi, da su te manifestacije? Šta to znači sad kod hrabrosti? Malo se plaši, a te manifestacije? Plaši se. Sad neka hrabrost kaže kako ja mogu da se plašim kad sam hrabrost. Neka kaže Slobodan. Kako ja mogu da se plašim kad sam hrabrost? A tako? Da. Jer on je budi hrabar. Jeste. A tu ima onda znači onaj jedan deo opet kod hrabrosti? Ne razumijem. Jedan deo kod hrabrosti koji se izgleda plaši, jel? Da. E pa to je taj deo što se znoje dlanovi, jel tako? Verovatno. Tako. Da čujemo još jednom. Jedan gledalac nam je vezi, ja pretpostavljam, tako. Dobro veče. Dobro veče. Halo. Izvolite. Da se čujemo? Da. Zovem iz Bačke Palanke. Da, izvolite. Rado gledam vašu emisiju, a evo baš ovu vežbu sam uradila kada idem na neko dete u kojem u neprilici. Da. Ja sam izabrala odgovor ne plaši se. Ne plaši se. Kažete šta za vas znači ne plaši se? Smatrala sam da sa takvom jednom rečenicom u stvari treba da uspostavim kontakt s tim detetom u smislu da mu pružim ruku neku, da ga malo pomilujem, da uspostavim jednostavno s tim taj neki... Stanite, samo za trenutak. Da? Kažete, ja sam očekivala da se to dete plaši. Da, ja sam očekivala da se to dete plaši. Je li to tačno? Da. Kažete to još jednom? Da, ja sam očekivala da se to dete plaši. Kažete, verovatno bih se i ja u toj situaciji uplašila da sam dete. Naravno, verovatno bih se ja u toj situaciji uplašila da sam dete. Da sam dete. Budite svesni da ste vi očekivali ono što bi se kod vas dešavalo. Da. Jeste svesni toga? Da. A ja mislim da ste vi uradili za sebe vežbu. Hvala. Laku noć. Laku noć. Šta je sad bilo? Ko je sad više? Budi hrabar ili više onaj da... Je li sad više budi hrabar? Malo više, ne. Malo više. Koliko više? Ajde, da mi procente opet aktiviramo. Odnosno na malo pre. Da. Pa nekih 50%. Odlično. Onda je znači bilo pojavi malo pre. Bilo je. Kritično. Bilo je kritično, pa da. Ajde sad promenimo mesto. A sad šta bi Slobodan rekao? Jer videli smo hrabrost ovde treba. Budi hrabar. On je nešto pričao Slobodanu, a za to vreme su se, na primjer, njemu dlanovi znovili. Šta u stvari, kako bi sad njemu Slobodan rekao na to njegovo ponašanje? Hrabar, ovo budi hrabar. Neka uspostavi kontakt s njim. Eto, sad si dokazao da i tebe ponekad strah. Da nisi baš takav za kakvog se izdaješ. Kaži, još jednom to dokazao, sad si dokazao. Sada si dokazao u stvari kakav si. Da nisi onakav za koga se ustani, ideš. Ustani, sad kaži samo sad si dokazao. Sad si dokazao. Ostani malo s tim. Sad neka kaže Slobodan njemu, šta je njemu bitno da dokaže?
Šta je hrabrost? Da. Bitno da dokaže. Da. No je bitno da dokaže da je hrabra, da je jaka. Ostani malo s tim. Kaže još jednu tu rečenicu i onda opet ostani s njom. Tebi je bitno da dokažeš da si hrabra, da si jaka. Ostani malo s tim. Šta znači kad je njoj bitno da dokaže? Čim nešto dokazujemo, onda znači šta, ona se ne osjeća? Da se ne osjeća sigurno. Da se ne osjeća baš jako, jel da? Zato je bilo ono sa dlanovima. Da. A šta bi se desilo da ona ništa nije dokazivala, ta hrabrost? Šta bi se sa hrabrošću desilo, nek joj kaže Sloboda? Da ona ništa nije dokazivala, nego od početka. Da ju ušte nije bilo stalo da dokazuje da je hrabra. Šta bi se onda desilo? Možda se ne bi toliko plašili. Možda ne bi bilo... Šta bi se inače, jer bi onda možda neko primetio ovde u grupi da ona nije baš tako hrabra ili da se plaši ili tako nešto. I verovatno bi onda i mi malo primetili da se plaši hrabrost. Ako ona, je li tako? Jer bi to neko primetio, te treba dokazivati. Pa to je verovatno njena nesigurnost. Da, ali mislim, zbog čega da dokazuje? Da ne primete drugi ili... Pa da ne primete verovatno drugi. Ne primete. Zašto? Da je... Ajde uspostavi kontakt sa Danielom. Pa je, pitaj, šta bi ona mislila da je, na primjer, sad videla kod hrabrosti malo da se plaši? Šta bi ona mislila onda o toj Daniela, hrabrosti? Daniela, šta bi ti mislila da si primetila strah kod hrabrosti? Da nije dovoljno hrabra da otkrije da ima u sebi strah. A kako bi ona gledala na to? Je li to nešto dobro ili loše, ili mislim uopšte kako ona na to gleda kad vidi da se neko plaši? Neka kaže. Da kažem odmah? Odmah. Mislim da je to sasvim normalno. Strah je sastavni deo jednog čoveka. Dobro. Ajde idemo dalje, izaberi još nekoga i pita isto šta bi taj rekao ako bi primetio. Dobro. Darko, šta bi ti rekao da si primetio kod hrabrosti strah? Meni bi bilo drago. Zašto? Zato što ne bi bilo laži. Čovjek ne može da bude hrabar ako se ne boji. Kaže, ja ne mogu. Ja ne mogu da budem hrabar ako se ne bojim. Šta bi Sloboda na to rekao? Sviđa mi se to što je. Ajmo još dalje na provjeravanje, još jednog izaberi. Ili jednu, sve jedno. Kamilija, šta bi ti rekao da si primetila kod hrabrosti da se boji? Ja mislim da isto normalno da se hrabrost boji. To su dve osobine koje su povezane. Hrabrost i strah. Može se bojiš da bi bio hrabar. To je tačno. Šta kažeš na ovu Kamilinu? Šta se bojiš? Da se bojim da bi bio hrabar. Moraš da se bojiš. Moram da se bojim da bi bio hrabar. Možeš da ostiš da si hrabar i da ostiš da se bojiš. Kako ću znati da si hrabar, a... Vi se osjeti da se bojiš. Pravo je. Ovo već prelazi i mene. Kako da odsad komentare će Kamilije davati? Za sledeći put ću ti reći temu. To mislim. Šta si sad ti video iz ova tri? Šta si shvatio iz ova tri? Komentara drugih? Kada je u pitanju bilo to dokazivanje hrabrosti. Pa da nema potrebe dokazivati bilo šta. Dobro, ali ovde kad je u konkretnom slučaju. Pa da, ne treba da sebi dokazivati da si hrabar ili... Ali ne samo za... Ili da se bojiš bilo čega. To su neke osobine... Čekaj, dokazivati da se... Da se bojim. Dokazivati da se bojim. A, da sam hrabar. A šta je sa strahom? Evo, sad sam saznao da je to... Šta? Sastavni deo hrabrosti. A šta bi bilo da nije sastavni deo hrabrosti?
Na primjer, imao strahova koji nisu baš sastali dobro. Kamelija jeste to, ona malo podigla na jedan viši nivo, ali ima nekad kada se mi samo plašim. Šta bi bilo... Samo trenutak. Da. Ne, samo trenutak, ovo ćemo da završimo. A ove, pa šta bi bilo da nisu povezani? Mislim, nekad kad baš nema ni malo hrabrosti, nego samo strah. Šta bi onda bilo? Strah? Dobro, ostaćemo, ćemo postati. Izvolite, dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Možemo da nastavimo se, možda nešto sve znamo. Izda mi je baš u redu. Šta bi onda bilo? Onda bi se, nevjerovatno, nego sigurno boja. A šta bi bilo kad bi se ti plašio? Šta bi se onda desilo? Šta bi se onda desilo? Ne znam. E, pogledaj sad lanove. Vlažni. Ali manje nego pre, tako. Pa ne znam da li su baš vlažni. Da damo par sunđa. Aj, kaže, ja se plašim. Ja se plašim. Koliko ovog trenutka ta rečenica tačna? Pa ne znam, nije tačno. Nije tačno. Ja se ovog trenutka ne plašim. A sad kaže, ja se plašim, pa onda reci, kako ti se ta rečenica sviđa? Ja se plašim. Da. Kako mi se sviđa? Jesu. Pa ne baš naročito, ne zvuči mi baš nešto naročito. A šta ne zvuči? Pa to plašim. Je li ono ja sebe ili plašim? Je li ja sve to od sebe? Pa da, ja se plašim. Znači ovo plašim, ne zvuči naročito? Ne. A šta ima tu loše, ja se plašim? Pa nema ništa loše. Nema ništa loše, ali... A što ne zvuči naročito? Pa ne znam, nekako mi to plašim, povezano mi je sa opet, s druge strane, sa neprijatnošću, sa nekim situacijama u kojima ne volim da se nađem, koji me čine nesigurnim. Kaže da li možeš da postigneš, da ne bude to. Mislite u određenoj situaciji? Da. Pa trudim se. Nekad mi to uspeva, nekad ne. Nekad. Šta je bilo malo preko hrabrosti, je li mu uspjelo ili nije? Pa delimično. Delimično. Delimično uspjelo. A šta bi bilo ako bi on bio od početka svestan da se plaši? Naprimjer, da je odmah rekao ja se plašim i gotovo. Možda bi mu bilo lakše. Sigurno, sigurno. Da pokušamo sada, je tako? Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa evo, od početka cijela moja porodica gleda vašu emisiju. Da. I ovako tri generacije vas redovno prate. Da, drago nam. Vrlo smo zadovoljni sa emisijom i ovako stvara jedno dobro raspoloženje unutar porodice. Da, da, dobro. Pa ja bih htjela da se uključim sad baš sa ovom vežbom? Jes. Kažite, koja vam je poruka? Pa poruka je ne brini. Ne brini? Jes. A kažete šta znači za vas ne brini? Pa za mene znači da iz svake nezgodne situacije i svake nevolje postoji izlaz. Da ukoliko dete nije sposobno samo da ga nađe, da. Da će mu pomoći da pronađe izlaz, ali sam da pokuša da pronađe da. Izlaz. A kažete šta bi se desilo ako, na primjer, ne bi postojao izlaz iz neke situacije? To može da bude i neka bezazlena situacija. Na primjer, hoće da preskoči lokvu i padne u lokvu. Tu, na primjer, nema izlaza. Pa šta bi se onda desilo? Pa u svakom slučaju bi mu pomogle da podnese... Ali šta bi se desilo ako bi dete upalo u lokvu? Pa ništa, snosilo bi Šta bi bilo? Samo bi jedno iskustvo više steklo. Super, kažite to još jednom. Pa samo bi još jedno iskustvo kažite, više... Kažite, dete bi... Dete bi steklo jedno iskustvo više. Stanite malo. Kažite još jednom i ostanite s tim. Dete bi steklo još jedno iskustvo više. Odlično, odlično. Vidite, mi nekada našom brigom možemo sprečiti iskustva deteta, a to je onda jako loše. Znači, on mora prvo da padne u tu lokvicu da bi posle znao da je preskočio, odnosno da je zaobiđen.
ako je pogrešno procenio svoje mogućnosti. Ali ne može dok nema iskustva. Sopstveno iskustvo je neprocenjivo. Znači, bez obzira koliko se ko brine o nama, dete od 2 godine, ono što može da uradi od 2 godine, treba pustiti da radi ono samo. Jeste zadovoljni? Jesam. E, dobro, hvala vam, prijatno. Jesam. Spašavaju gledalci, jel? Šta se sad dešava kod tebe ovog trenutka? Pa smijem se, onako. Ali mislim, osim tih manifestacija, ono unutra. Unutra? Jeste. Pa... Koliko mi u početku bilo... neprijatno, koliko je u početku bilo tremet, sada je to... Sada više ne. O čemu smo mi razgovarali celo, u stvari, svoje vreme, od kada si ti? O hrabrosti. Ne plaši se. Ne plaši se. Kaži još jednom, razgovarali smo o ne plaši se. Razgovarali smo o ne plaši se. I onda dok smo mi o tome razgovarali, onda tebi sad na kraju kažeš da ti je bolje, jel tako? Da. Vidiš da ne treba izbjegavati, ne plaši se. Gotovo. Ajmo da vidimo još nekoga, ima li dobrovoljaca ili da prozivamo. Darko? Može. Čak se i Rada smije. Koja je ono bila poruka? Ne plaši se. Ne plaši se, dobro. Inače, ono vidjela sam pre isto super rečeno. Ajmo sad nešto pored toga. Pa ja sam baš zamislio konkretnu situaciju. Da? U smislu, ne plaši se, stižem. Kaži to još jedno. Ne plaši se, stižem. Ostani malo s tim. Ostani malo s tim. Nisam... Ostani. To je u stvari da stižeš za pomoć, je li tako? Da stižem za pomoć. To je u stvari taj neki Darko koji pomaže. Da. Konkretno ovde. Da, konkretna situacija. Nisam mogao da zamislim ništa drugo. Da ćemo malo da izvojimo tog Darka koji stiže. Može. Pa evo ovde. Tu je taj koji stiže, znači kada nekom treba neka pomoć. Da. Šta bi mu rekao ovaj Darko? Samo naprijed. Ovo me stižem. To je samo taj deo, znači Darka, taj deo koji je rekao detetu stižem. To znači da će dati neku pomoć detetu. Da. Znači taj deo. Podržavam te 100%. Ovaj deo? Da. Pa je onda i on isti kao ovo. Pa da. Kako isti, hoćemo baš da razdvojimo, ima tu pa, ne znam. Darka. Ali moramo nekako to. To moramo nekako. Znači ovdje je ovaj koji... A, dobro, recimo ovdje može da bude onaj koji se brine. Da li će uspjeti sve to? Ne, tamo ne, je... Mislim, ovdje... ne znam kako da razdvojim. Tamo je sve ono drugo, osim ovo ja stižem, znači onaj koji želi. Mm-hmm. Samo trenutak, ima telefon. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja sam odabrala ne plaši se. Ne plaši se. Kažete što za vas znači ne plaši se? Pa u suštini ja se plašim. Vi se plašite? Da. A kome ste rekli ne plaši se? Sebi. Sebi. Kažete još jednom to za sebe. Kažete ja sebi kažem ne plaši se. Ja sebi kažem ne plaši se. Jel to uspeva kad to sebi kažete? Pa pomalo. Pomalo. Uglavnom se i posle toga plašite, verovatno. Još malo. Molim? Još uvijek malo. Još uvijek malo. A šta bi se desilo ako biste vi rekli ja se plašim? Aj kažete ja se plašim. Ja se plašim. Sad zatvorite oči za trenutak. Ponovite u sebi tu rečenicu ja se plašim. I od glave do pete pokušajte da se sada plašite. Sada, ovoga trenutka. Tu rečenicu od glave do pete spustite. I pokušajte da se baš sada ovoga trenutka plašite. Otvorite oči. Da. Šta je bilo? Neka vatra u stomaku. Toplota nekam. Da.
A je li to bilo neprijatno? Pa jeste. Jeste. I koliko je to ostalo? Jeste to mogli da zadržite malo duže? Pa, zadržala sam dosta dugo. Dosta dugo. A sada? Sada ovog trenutka? Pa ovog trenutka ne toliko. A kako se sad osjećate ovog trenutka? Kao neko olakšanje. Eto vidite, super. Kad ste priznali sebe da se plašite, odmah je bolje. Vi ste uradili vašu vežbu, hvala. Hvala, da vidim. Sicam se iz priču. Sve ćemo mi to da pokvarimo. Pod prve rečenice to što si smislio. Da, pa jedino što mogu kao poruku da dam ovome, ja stižem. Stani. Kažemo to još jednom, jedinu poruku koju mogu da ti dam. Stani. Budi svestan da mu daješ poruke, on i ne traži nikove poruke. Da. Pa što? Ali budi svestan da ti hoćeš poruke da mu daješ. Kažemo nešto ljudski, onako svakodnevno. Ne možeš svugde da stigneš. Još jednom to kažeš. Ne možeš svugde da stigneš. Ostani malo s tim. Neka mu kaže još nešto. Šta je sad? Pa to je sve. Pa mora da imaš nešto. Neka mu kaže kako se on osjeća sa njim, mislim, kakav ima odnos prema njemu, da li ga više voli, ne voli. Ja ga volim. Pa ja te volim. A šta znači ovo ovako? Da. Celim telom. Neka kaže. Volim te celim telom. Ali meni se čini da tu on nekako bi njega da prisvoji da je on ceo Darko takav, ja, tako da je to više to. Kao ono u početku što je bio problem sa razdvajanjem. Čini mi se da je više to bilo. Neka sedma ovde Darko, lakše će tako biti. Sad je tamo ostao Darko, da. A ovde je ono, kako je rekao? Ja stižem. Znači onaj koji želi da pomogne. To kad kaže ja stižem, znači da se taj ne brine, da on želi da pomogne. A tamo je ostao Darko. Aj sad neka se taj deo obrati Darku. Šta bi on rekao Darku? Ja stižem. Pa znači on se predstavlja. To već znamo, znaju i svi znaju. Da, pa... A on je na tvoje mesto došao i on zna. ne znam šta bi. Ja stižem bi rekao Darku. Ali on je sad si ti i ja stižem. Sad si ti samo to ja stižem. Šta bi onda on rekao Darku? Šta se sad dešava kod ja stižem? Je to neki blok ili je... Pa ne znam, ništa mi ne pada na pamet. Kaži, ništa mi ne pada na pamet. Kaži, ne znam šta da ti sad kažem. Ništa mi ne pada na pamet. Neko ostane malo s tim. Aj sad da vidimo posle toga. I dalje mi ništa ne pada na pamet. Ne znam šta bi mogao da ti kažem. Pokušavam da pronađem. Stani, kaži, ne znam šta bih mogao da ti kažem. Neka bude svestan te rečenice kako ona glasi. Ne znam šta bih mogao da ti kažem. Ne nešto čudno u toj rečenici. Kako bi bilo inače jednostavnije da je rekao, ne znam šta da ti kažem, to je jedna varijanta, to je mnogo jednostavnije, a druga neću da ti kažem, tako? Da. Pa koja je tih tačna? Ne znam šta da kažem. Nije neću. Jel da ne. Neću, onda bi znao šta da kažem, ali bi to... A šta znači ovo ne znam? To ne znam znači da... Mi je prazno. Šta je sad prazno? Prazna mi je glava. Neka kaže to Darko. Prazna mi je glava. Neka ostane malo s tim. Sad promeni mesto. E sad ovde je interesantno. Inače, stalno smo govorili o ovim proteklim sredama, kako ja mislim, ja razmišljam, ja promišljam, ja uvek mislim. Sad ovaj deo, šta je rekao? Ja ne znam šta da kažem. Kaže, prazna mi glava. Prazna mi glava. Ajde vidimo šta bi sad Darko rekao, ovde je sad ta prazna glava. Šta bi Darko njemu sad rekao? Pa za ja stižem je normalno da je prazna glava. Pa kažemo to direktno. Ne, za tebe, za
tebe. Za tebe je normalno da ti je prazna glava. To je otprilike onako kada nekome hoće onda pomogne, jer zato stiže onda mu je prazna glava. Ja. Da. A kako to? Pa jednostavno odluči se na akciju i uradi. Bez razmišljenja. Neka kaže još jednom. Odlučiš se da nešto uradiš i to uradiš, bez razmišljenja. Ostani malo s tim, odlučiš se. Ostani malo s tim. Kaže još jednom, odlučiš se i uradiš to. Odlučiš se i uradiš to. Jer sad u stvari ovdje ova prazna glava dođe kao pozitivno, koliko sam shvatila, tako. Pa kažemo to. Tvoja prazna glava je pozitivna. Pozitivna. Kad nešto odlučiš... Ne moraš objašnjavati, samo kaže. Ta tvoja prazna glava... Ta tvoja prazna glava je pozitivna. Pozitivna. E sad promeni mjesto. Sad neka kaže ovaj, znači koji je prazne glave i gdje je to vidimo u tim momentima jako dobro, jer onda on stupa u akciju, a ne razmišlja. Neka kaže onom Darku koji je inače tokom ove protekle tri srede uvijek govorio kako on razmišlja. Šta bi onda rekao ovaj iz prazne glave? Ponekad treba samo raditi, a ne treba razmišljati. Kaže to još jednom i neka ostane s tim. Ponekad treba samo raditi, a ne razmišljati. Sad neka kaže, šta misli će Darko nešto od toga usvojiti, što je rekla sad ova prazna glava? Mislim da si svestan toga. Ko sad to kaže? Ja stižem. Ja stižem. A sad idemo tamo. Neka sad odgovori na to pitanje. Na to pitanje neka sad odgovori. Kaže, mislim da si svestan toga. Sad neka odgovori, da li je? Ja sam svestan. Kaže, to lepo. Svestan si. Ostane malo s njim u kontaktu. Odlično. E sad će morati da se gospodin pomeri, da bi ti seo. Pa pomerio se. Sada ćemo ići na sljedeću vežbu. Isto se udobno namestite i zatvorite oči. Sada uspostavite kontakt sa svojim osjećanjima. Sjetite se svih vaših osjećanja. A sada se sjetite vaših loših osjećanja. Znači svih onih osjećanja za koje vi smatrate da su loša za vas u nekom trenutku. I onda ta loša osjećanja zamislite u obliku neke životinje. Po vašem izboru životinje. Sada se sjetite vaših dobrih osjećanja. Isto se sjetite svih vaših dobrih osjećanja i također ih zamislite u obliku neke životinje. Samo neka bude različita od one prethodne životinje. Znači, po vašem izboru. Sada ćemo prvo reći koje su to životinje i koja životinja predstavlja koja dobra, koja loša. Zlatko, koje su bile dve životinje? Bio je pacov. Za koja osjećanja? Za loša osjećanja. Dobro. I bila je neka ptica, lepa ptica, rajska ptica. Rajska ptica za dobra. Za dobro osjećanje. Kamelija? Zmije je bile za loše osjećanje. A pas je bio za dobro. Za dobro. Slobodan? Za loše osjećanje pacu. A za lepo osjećanje leptir. Dobro. Dalje? Za loše osjećanje mačka. A za lepo osjećanje mala crveno-žuta riba. Lepo. To su one male iz akvarijuma? Iz akvarijuma. Iz akvarijuma. Za loše osjećanje termiti,
Su mravi, izvini. Mravi. Mravi. Mravi, da. A za dobra osjećanja, tu sam imao dve životinje. Da. Lav i srna. Je li prevagnulo nešto? Ili mora i da... Dva različita osjećanja su u pitanju. Da, da, dobro. Osjećanje sreće, da, i zaljubljenost. Da. Za loša osjećanja nosorog, a za dobro i lepa srna. Dobro. Kod mene je za loša svinja, a za dobra lav. Lav. Dobro. Dobro. Danijela? Kod mene za loša osjećanja zec, a za dobro i lepo osjećanja lav. Miš i lav. Šta je bio miš? Loša osjećanja. Loša osjećanja. Za loše osjećanje divlje svinje, a za dobro osjećanje lane. Lane. Da. Aj kažete na kojoj životinji biste želili, ajde glasajte za životinju. Čite kažete koji će, koju biste želili? Nosor. Čiji je bio nosor? Pa eto kad te prozvaš, šta će? Sad kaži još jednom koje su bile životinje za... Koja je životinja bila za loše osjećanje? Nosorog je bio za loše osjećanje, a za lepo i dobro srna. Srna. Da. Ajde, izaberi jednu životinju koju želiš. Pa može nosorog, glasali su za njega. Glasali su za njega. Aj sad ti budi ta životinja. Šta je bilo? Malo se saživi, budi ta životina, nosoruka. I onda neka kaže ta životinja otprilike neke svoje karakteristike. Pošto svaka životinja otprilike ima neke svoje te karakteristike. Ja sam ružan. Dobro. Ja sam opasan. I divalj. E, dobro. Znači, to su te tri. Sada ćeš svaku od tih stvari uspostavi kontakt sa nekim sa kim hoćeš prvo. Pa prvo kaže tu prvu stvar. Ja sam ružan, pa onda sa nekim onu drugu, pa treću. E. Ti izaberi sa kim hoćeš. Ja sam ružan. Sad neka kaže lepo, Zorane. Zorane, ja sam ružan. Neka ostane malo s tim. Sada neka se seti nosorog, šta on predstavljao u vežbi. On je predstavljao šta? Jedno loše osjećanje moje. Koje konkretno da kaže? Je li sva loša osjećanja ili samo jedno? Ono koje ti smatraš da... Jedno mi je palo na pamet i to mi je palo na pamet. To je dobro osjećanje. Bilo je beznađe. Beznađe. E sada kada to kaže za sebe nosorog, ja sam ružan, šta bi on onda to rekao kad je u pitanju beznađe? Ja sam ružan kao i osjećanje koje predstavljam. A sad neka kaže Zoranu, kako je to ružno beznađe? U kom smislu je ružno? Neka kaže za sebe, u kom smislu je ružno? Sad slušaš ovo okolo, samo da ne bi mislila, jel' da? Mislim, kako je. Ajde, vidimo. Onaj ko me vidi, loše će da se provede. A to znači... Onaj ko se prepusti tom osjećanju. Onaj ko se prepusti tom osjećanju, loše će da se provede. To je to ružno, jel? Da. Ajde, vidimo dalje one sljedeće osobine koje ima nosorog, što si rekla ovde.
Znači, opasno. Prva je bila, pa, ajmo, dalje, uspostavi kontakt dalje sa kim hoćeš. Ja sam opasan. Stani. Sad neka kaže u odnosu na osjećanje. Koje je stajalo osjećanje? Je li isto ovo osjećanje? Da. Isto. Kako se čini sad to ja sam opasan sa ovim osjećanjem beznadežnosti? Slaže se. Slaže se. U kom smislu se slaže, neka kaže Danijela? Slaže se jako dobro koliko dugo traje. Da zastanemo na trenutak i odgovorimo na izgleda pitanje telefon. Ili ima telefon. Emociju gledalca. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Tatjana ovdje. Izvolite. Pa ja sam bila Lane. Dobro. Šta ste bili? Lane? Da. A koja osjećanja? Ružna, lepa. Lepa? Da. A ružna, loša osjećanja? Loše ili ružno osjećanje bilo sam medved. Koje? Medved. Medved? Da. Izaberite životinju? Medved. Medved? Da. Aj kažite koje su osobine. Sada ste vi medved. Da. I kažite koje posjeduje osobine medved? Tromost. A kažite ja sam? Ja sam... Kao što kaže Nada ovdje, ja sam trom ili troma. Ja sam troma, ja sam lenja, ja sam pospana. Stanite. Ajte ponovite sve to još jednom. Ja sam troma. Ja sam troma, ja sam lenja, ja sam pospana. Stanite. Sada kažete ove osobine tri što ste naveli. Lenja? Čekajte. Da li vi volite sebe ili volite li kod sebe te osobine ako bi se nekad pojavile kod vas? Ne. Ako bi se, na primjer, nekad pojavile kod vas te osobine, da li bi vam one smetale u tom trenutku? Pa... Skoro uvek bi mi smetala. Uvek? Znači ne volite te osobine? Ne. Kažite to još jednom. Ne volim... Ja ne volim ni lenjost, ni tromost. Ne, ali kažete ovo lenja, jer to kad kažemo za tromost, to onda može za sve ljude. Kažete ne volim da sam lenja. Ja ne volim da sam lenja, ja ne volim da sam troma, ja ne volim da sam pospana. Da sam pospana. E sad pogledajte, vidite. Bez obzira... Šta vi smatrali pod lenjošću ili pod tromošću ili pod pospanošću, to vam se vjerovatno često dešava kao i svim drugim ljudima. Sve te tri osobine. Da. Moraju biti nekada prisutne. Da. Pa ne vidim uopšte razlog zašto ih ne biste voljeli. Ili ako ne voljeli, ono zašto bi vam smetalo. Nekad smo tako lepo lenji, nekad trome, nekad pospani. E sad kad bismo stalno bili to, onda to bi već bilo... Pa to je kod mene učestalo. I da li ne postoje, jel tako? Da, ali to je kod mene učestalo. Molim? To je kod mene učestalo. A to je kod vas učestalo. Jeste. I sad ste vidjeli zbog čega je učestalo, jer ne volite da budete ni jednog trenutka lenji. Prepustite se malo vašoj lenjosti i sve će biti bolje. Eto, vi ste vežbu uradili. Doviđenja. Sve je bilo sa tim opasnostima. Beznađe i opasnost su jako bliske ako beznađe dugo traje. Ako dugo traje, onda je to opasno. Ajde vidimo onu treću osobinu nosoroga nekom drugom. Što je bilo? Ono najvažnije je bilo. Zato si i zaboravila. Da. Sad sam pokušavala sve vrijeme to gledati. Ajde uspostavi s nekim kontakt pa ćeš možda se setiti sa nekim... S kome ćeš da kažeš, pa pokušaj da se setiš. Možda dok se seti da čujemo još jednog gledalca koji... Onda ću možda i ja zaboraviti posle. Dobro večer, da čujemo. Dobro večer. Izvolite. Halo? Da. Upravljam? Halo? Kažite. Htjela sam ovoj zadnji vežbi da pričam. Ja sam, rekli ste loše osjećanje. Da. Ja sam to povezala sa teškim osjećanjima, recimo. Sa čime? Sa svojim nekim teškim osjećanjima. Da, dobro, dobro. I zamislila sam srnu. Srnu? Da. Dobro. A dobra osjećanja bila su, recimo, ovaj tigar. Dobra osjećanja tigar? Da. Na kojim hoćete da radite? Hoćete srnu ili tigra? Pa srnu. Srnu.
Aj kažite sad, vi budite ta srna i kažite koja osobina ima ta srna koja predstavlja vaša loša osjećanja. Pa ne znam, ranjivost možda. Ranjivost? Da. Stanite, ostanite sa tim. Kažite, ja sam ranjiva. Ja sam ranjiva. Koliko je to tačno? Pa nekih 90%. 90? Da. Ali zbog, recimo, problema koji... Stanite. Ajde sad sebi odgovorite na pitanje kako sam ja tako ranjiva. Kako sam ja? Ali sad vi odgovorite na to pitanje da sebi postavite. Ranjiva sam zato što sam bila povređena. Zato što? Sam bila povređena. A vi mislite bukvalno, a mislite povređeni... Ne fizički. Od nekoga? Da. Sad kažite da ste bili ranjivi jer su drugi to uzrokovali, tako ste htjeli da kažete? Da. Ne svojom voljom. Kažite to još jedno. Bila sam ranjiva, ali ne svojom voljom. Bila sam ranjiva, ali ne svojom voljom. Ostanite malo s tim. Kažite šta ima čudno u toj rečenici. Pa, verovatno što ja to nisam želala ipak... Prvo što je isključivo zavisilo to od drugih. Da. I drugo što je protiv vaše volje, tako? Da. Znači, osnovno je da mi sami sebi stvaramo osjećanja. A drugi, da, ali mi smo možda... Drugi su samo povod. Da, ali neka dešavanja u životu možda neke. A dešavam sebi u životu. Kažete tu rečenicu? Nisam vas razumela šta da kažem. Dešavam sebi u životu. Da budem... Koja mi se dešavaju u životu. Ne, dešavam sebi u životu da budem povređena i ranjiva. Kažete to? Dešavam sebi u životu da budem povređena i ranjiva. Eto vidite, izbjegavajte ljude od kojih ste povređivani, ranjivi, nego družite se sa onima što... To ne rade i odmah vi dešavate, jel' tako? Da. Eto, vidite. Dobro. Ali ako to u početku ne izgleda tako, a poslije pa, se desi? Ako se desi, nekad i nije strašno. Dobro. Lako noć, prijatno. Lako noć. Jeste se sjetila? Šapnu. Ivan, šapnu sam. Šapnu, ko je šapnu? Znači, ipak je proradio sistem. Dobro. Ajde vidimo, sad ta osobina. Aj sad sve tri osobine da se podsjetimo koje su bile. Znači, ružan. Ja sam ružan, opasan i divan. I divan. E sad, znači, poveži sa tom osobinom, sa onim osjećanjem beznadežnosti, jel? Da. E, ajde vidimo, kako to ide sad, to divlje? Kako ide ta osobina divlji uz to? Imamo, pa ne ide. Ne ide baš. Ne ide. Možda ide, samo trenutak. Da, ja bih vas molila da završimo ovu vežbu, budući da imamo još minut do kraja i da onda čujemo od vas šta ćemo... Ne, nije telefon, to je... A nije, to znači sjelica. Dakle, imamo još minut do kraja da završimo vežbu i da čujemo šta ćemo raditi i misliti, osjećati u sljedećoj epizodi. Dobro, onda ćemo nastaviti idućeg puta, inače za sljedeći put ćemo isto nastaviti osjećanjima, s tim što će biti posebna tema o strahovima. Laku noć do sljedeće srede. Poštovani gledaoci, kažu da je život dar, a da vi kao časni ljudi dar treba uzvratiti darom, dakle ljubavlju i sobom. Da bismo to mogli, trebamo poznavati sebe. Gledajte nas i sljedeće srede u isto vrijeme u 20 časova i 20 minuta na istom programu. Poštovani gledaoci, doviđenja. Ostaćemo bolji, brži, neće muka da nas prži. Uspeha će biti više, više sunca, manje kiše. Više sreće prijatelja, razumevanja od roditelja. Pomoći ćeš i drugima i tebi ako počneš da radiš na sebi. Ajde da radimo na sebi. Ajde da radimo na sebi. Ajde da radimo na sebi.
naše muke bilo ne bi. Postaćemo bolji, brži, neće muka da nas prži. Uspeha će biti više, više sunca, manje kiše. Više sreće, prijatelja, razumevanja od roditelja. Pomoći ćeš i drugima i tebi ako počneš da radiš na sebi. Hajde da radimo na sebi.